Poznato je, gospodine Ćiriću, da jako teško ide sa prodajom stečajnih dužnika imovine preduzeća koje su u stečaju, ali nam dobra vest dolazi kada je reč o akcionarskom društvu Radnik koji je danas prodat. Evo da kažemo za koju cifru i da li možda znamo ko je kupio to preduzeće. Upravo tako, danas je održano javno nadmetanje za prodaju imovine AD Radnik iz Pirota. S obzirom da je bio samo jedan učesnik, javno nadmetanje je okončano i imovina AD Radnik iz Pirota prodata je po ceni od 5.068.000 dinara. Nakon, znači, potpisivanja kupoprodajnog ugovora i isplate razlike do visine kupoprodajne cene od 5.068.000, novi kupac će preuzeti celokupnu imovinu AD Radnik. Da li sad, recimo, tu postoje rokovi do kada kupac treba da uplati preostali deo para da bi zvanično i postao vlasnik? Znači, ja ne znam sada da li je kupac dao depozit bankarsku, za depozit bankarsku garanciju ili je uplatio novčana sredstva. On je u obavezi da, ukoliko je dao bankarsku garanciju, da u roku za 2 dana isplati na račun stečajnog dužnika depozit, znači u novcu, i da isplati razliku do kupoprodajne cene. Nakon toga će se potpisati kupoprodajni ugovor i normalno overiti kod javnih beležnika. Onda prelazimo na imovinu kompanije Ahamura 1. maj. Na redu je 5. prodaja. Kako sindikat saznaje, novi način prodaje? Upravo tako, mi raspolažemo informacijom da je stečajni upravnik odlučio i da celokupna imovina, odnosno da se Ahamura prodaje kao pravno lice, i to novom metodom, metodom javnog prikupljanja ponuda. Da kažemo da je to razlika u odnosu na metodu javno nadmetanje, jer stečajni upravnik je u obavezi da, ukoliko je pristigla ili pristiglo više ponuda, i odabere onu najpovoljniju pod uslovom da je ponuđena cena 50% od procenjene i više od procenjene vrednosti. Samo da kažem da je procenjena vrednost Ahamure 1. maj 631 milion. To znači, ko ponudi 315 miliona i 500 i više od toga, najbolja ponuda, stečajni upravnik je dužan da prihvati takvu ponudu i samim tim je imovina Ahamure prodata. Ukoliko ima ponuda koje su niže od 50% od procenjene vrednosti, pre nego što bi prihvatio najpovoljniju ponudu, on je u obavezi da zatraži mišljenje, odnosno saglasnost odbora poverilaca. Ukoliko ne dobije saglasnost odbora poverilaca, imovina nije prodata i on će se odlučiti na neku od novih metoda, ili će ponoviti isti metod, ili će se odlučiti za neku novu metodu u skladu sa važećim zakonskim propisima.